Dobro. E pa, dobroveče, dragi gosti, i dobrodošli na, evo, deveti već susret u okviru ciklusa Vek srpske avangarde. Do sada smo razgovarali o mnogim aspektima avangarde i to sa, kako bih rekao, iz perspektive različitih umetnosti u tradicionalnom smislu, i danas ćemo po prvi put govoriti o nekim fenomenima koji nisu do sada bili pominjani. Kako smo već utvrdili od prvog susreta, prvo ćemo govoriti o istorijskoj avangardi. Ja imam čast i zadovoljstvo da vam kažem koju reč o zenitizmu. Gledat ću da sve to stane u pola sata kako bi ostavio prostor za naše goste. A zaista želim da se zahvalim na dolasku našim gostima. Dakle, u pitanju su naš umetnik večeras, gospodin Arsenije Arsa Jovanović. Kako bih najavio gospodina Jovanovića, pozorišni, filmski, TV i radijski reditelj, scenarista, kompozitor, dakle, na lepom srpskom jeziku, multimedijalni umetnik, kako to sad kažu. Sa njim će razgovarati gospodin Đorđe Malavrazić, novinar, veliki poznavalac avangarde, avangardne estetike i prakse, i takođe, mogao bih reći, istoričar radija na neki način. I ono što je, po čemu će taj razgovor biti posebno zanimljiv, to je što ćemo po prvi put u ovom ciklusu govoriti o fenomenu radiofonije. O tome do sada nismo razgovarali i evo i sam jedva čekam da čujem i da naučim nešto o tom. I ja. Jer čovek uči uvek. Evo ja ću vam, dakle, onoliko koliko je moguće u kratkim crtama reći nešto, dakle, o, mogu slobodno reći, fenomenu zenitizma. Što je meni jako važno, jer u ciklusu koji se zove Vek srpske avangarde nemoguće je prosto zaokružiti ga bez priče o zenitizmu. Zašto? Zato što je zenitizam u jednom trenutku 20. godina bio, ako tako mogu reći, osnovni kanal istorijske srpske avangarde preko koga su različite avangardne prakse dolazile u našu kulturu. Ja se neću toliko baviti ličnošću i delom Ljubomira Micića, a sve zbog toga što je on već bio pominjan u prethodnim razgovorima, izlaganjima, susretima. Prosto to nije ni čudno, jer govoriti o nekim avangardnim pokretima bez pominjanja zenitizma je nemoguće. Nego ću se baviti više samim fenomenom zenitizma kao poetikom, njegovim fazama, i pokušati da ukazujem na neke anticipacije, ako tako mogu reći, zenitizma koje bi nama danas mogle biti zanimljive. Naime, zenitizam je totalnost. To bi zenitisti pretpostavili evropskoj tradicionalnoj kulturi. Oni su, naime, razmišljali ovako. Potrebno je potpuno otklon napraviti od tradicionalne evropske paradigme i zameniti je nečim potpuno novim, jednom novom zenitističkom umetnošću koja će na tim ruševinama da nastane. To je zapravo klasičan avangardni put, dakle nešto što Peter Birger u svojoj teoriji avangarde naziva kultura totalnog odbacivanja institucije kulture. I onda na osnovu toga ono što bi Aleksandar Flaker nazvao optimalna projekcija, znači jedna projekcija tog društva i samim tim nove umetnosti koja treba da zavlada, je li tako, Evropu. Upravo zbog toga, zenitizam je jedan od retkih avangardnih pokreta i pravaca koji je imao jako detaljno razrađenu teorijsku osnovu i vrlo široko zasnovanu. I po tome će se zenitizam razlikovati od mnogih pokreta i to će u isto vreme biti na neki način izvor kritike zenitizma. Naime, jako često možete da pročitate kako zenitistička umetnost robuje teoriji i strogim, vrlo strogim kalupima i da na neki način ne može da dođe u potpunosti do izražaja zbog toga. Međutim, naravno, zenitistima samim je kreativni cilj i kreativni prioritet bio drugačiji od one tradicionalno zasnovane umetnosti. I sa tim uvek moramo da računamo. Dakle, oni su baš gledali da ispune taj svoj teorijski postulat kroz svoju umetnost. To je zapravo nešto što je karakteristično za avangardu. Naprimer, kad Rasko Petrović kaže u proznom pogovoru Otkrovenja, koje se zove Ljuda, ukoliko ove pesme nisu lirske, ja se ne ljutim, bitno da su prošle kroz moje varenje. To baš znači
ne za klasičnu umetnost, ne za genije, ne za umetnost koja je lako razumljiva, ne za umetnost u kojoj to nije život sam. Ovaj put koji je zenitizam nameravao da pređe je, ima jedan simbol, jedan imaginarni lik koga danas možda možemo tumačiti kao poslednjeg romantičnog junaka Evrope, a koji se zove Barbarogeni. Mi smo čuli u izlaganju gospodina Božidara Zaječevića pre nekoliko nedelja da je verovatni tvorac te sintagme ili tog imena Barbarogeni Boško Tolkien, i to je moguće, Boško Tolkien jeste bio neko ko je neverovatno inovativan duh, čovjek koji je 20. godine govorio o filmskoj estetici u vreme kad nije film uopšte percipiran kao bilo kakva umetnost, i ovaj, kamoli se mogla naslutiti filmologija kasnije i filmska estetika itd. No, bez obzira na to, Barbarogeni je taj koji treba da skrši zapadnoevropske pre svega stege, da svojom moćnom nogom mišićevom stane na tlo Evrope i da zasnuje novu umetnost, elitističku umetnost. Naravno, sve je vezano i sve se dešava oko, na ovaj ili onaj način, oko časopisa Zenit. Časopis Zenit je svojevrsni fenomen, časopis koji je imao takve saradnike o kome danas časopisi mogu samo da sanjaju, dakle, prosto okupio je sam krem ondašnje nove umetničke prakse, ako tako mogu da kažem, i nemoguće je nama, čini mi se, na pravi način shvatiti tadašnji značaj Zenita. Ukoliko vam kažem da je svaki broj časopisa Zenita ima ukupno 43 broje, hartija u svakom broju je različita. Znači, toliko minuciozno su razmišljali o časopisu, da je zapravo svaki broj časopisa Zenit, kao i neki drugih časopisa, artefakt po sebi. Dakle, mi smo navikli da otvorimo knjigu pa da donesemo svoj sud na osnovu pročitanog. A ovde treba svoj sud početi donositi već na osnovu vizualnog identiteta časopisa kao artefakt. I to je časopis oko koga će se voditi brojni, pa sad već i legendarni ratovi. Ima to naravno veze i sa samim Ljubomirom Misićem, ali previđa se jedna činjenica kada je reč o toj užasno brzoj evropskoj afirmaciji zenitizma, koja je strašno bitna. Naročito u našoj književnoj historiografiji se to previđa iz nekog razloga, mada se tu i tamo pominje, a to je činjenica da se zenitizmu pridružio jedan u to vreme izuzetno bitan pesnik, koji je bio deo, vrlo važan deo, ekspresionističkog pokreta. To je Ivan Gol. Danas vi nemate toliko mnogo da pročitate o Ivanu Golu, ali Ivan Gol u to vreme je bio izuzetno važan u Evropi. To je pesnik koji, čiji uticaj se poredi sa uticajem Gioma Apolinera pred Prvi svjetski rat, u onom prvom avangardnom talasu. To je čovjek koji je godine rata provodio u Švajcarskoj, u društvu Jamesa Joycea, Romaina Rolana, koji je posvetio svoj rekvijem za evropske mrtve, Štefana Cvajga, i čovjek koji je se posle rata preselio u Pariz i tamo postao takođe deo ekspresionizma. On je inače Alzašanin, pa je u isto vreme i francuski i nemački pesnik. To je čovjek koji se deklarativno odrekao ekspresionizma i deklarativno isto tako pristupio zenitizmu. I to je u ono vreme bio, što bi u reklamama stručnjaci rekli, wow efekat. Dakle, on je neko ko je deklarativno pristupio našem pokretu i time mu zapravo omogućio ogromnu, neslućenu evropsku afirmaciju. On je sarađivao u časopisu Zenit od prvog broja, dakle, prvi broj je u 1921. u Zagrebu, i on tu učestvuje sa jednom pesmom, Čovek iz Mora se zove ta pesma, na nemačkom jeziku. Inače, vi već verovatno znate, karakteristika Zenita je da se objavljuje na originalnom jeziku sve. Znači, ovaj, tu imate vrlo različite jezike, onako kako piše umetnik. Kasnije je već od 8. broja Ivan Gol postao kourednik Zenita zajedno sa Ljubomirom Misićem, sve do 14. broja on figurira kao kourednik, a takođe je učestvovao i u pisanju veoma važnog manifesta zenitizma zajedno sa Ljubomirom Misićem i Boškom Tolkienom. Kada je reč o fazama zenitizma, bitno je reći
Ljubomir Micić je bio poznat pesnik i pre Zenita. Doduše, ne toliko poznat. On je objavljivao, doduše, objavio je dve knjige pesama, jedan dramski spev, objavljivao u stranim časopisima, u Tag Blatu, u Agrameru, objavljivao kod nas u Begovićevoj kritici u Zagrebu, u Književnom jugu i tako dalje. Čak mu je Tin Ujević pisao predgovor za ove zbirke pesama, ali to je poezija koja je na fonu ekspresionizma, koga, jel, čitav jedan ratni vihor deli od onog nemaškog ekspresionizma. Prvi njegov zenitistički tekst je zapravo shodno načelima zenitizma potpuno prirodno programski tekst, zove se Čovjek i umetnost, to je jedan, ajmo reći, esej, u prvoj svesci Zenita objavljen, gde on uvodi termin zenitizam. Tu taj termin još uvek nema taj radikalni potencijal koji će kasnije dobiti i takođe nije lokalno obojen, kako će postati kasnije, zahvaljujući Barbarogeniju, nego je taj termin više se tiče jednog poziva na novi varvarizam, na neoprimitivizam, ali pre svega kroz gorčinu na Prvi svetski rat. Dakle, teza je da je tradicionalna evropska kultura negde i dovela do katastrofe oličene u Velikom ratu i da je treba zameniti, ali još uvek bez ovih lokalnih primesa. Te lokalne primese će biti potpuno jasne od pete svetske Zenita, kad se pojavljuje manifest zenitizma, koji pišu, dakle, kao što sam rekao, pišu u tri ruke, jeli, ove zenitisti. I u tom manifestu imamo sada već dve činjenice koje čine suštinu razvijene faze zenitizma, a to je uklapanje zenitizma u jednu vrstu vrlo specifične leve ideološke matrice. Micić stalno govori kako je Leninovo gledište na Veliki rat zapravo bilo ispravno i to će vrlo zbunjivati kasnije neke istraživače. U isto vreme je jedan radikalni otklon od zapadnoevropske paradigme. I sad, to je često bilo predmet sporenja i u njegovo vreme i mnogo kasnije, pa i danas možemo reći, nije ta teza Micićeva o balkanizaciji Evrope imala negativni predznak u njegovoj interpretaciji stvari. Vi danas čak i zapadni intelektualci govore balkanizacija Evrope kao nešto izuzetno negativno. Njegova vizija je nešto drugo, da upravo zahvaljujući balkanizaciji Evrope, kako on to doživljava, Evropa treba da pronađe samu sebe i da tim nekim neoprimitivnim ishodima zapravo osveži sobstvenu kulturu i zameni onu tradicionalnu paradigmu koja je dovela do katastrofe nečim potpuno novim. To je nešto što zaista neće biti shvaćeno ni u njegovo vreme i vi znate, ja ću samo u kratkim crtama, Micić je sam užasno postradao i to nije zapravo ništa čudno, to je jedan globalni proces, evo pre ovog susreta smo malo i pričali o tome, dakle jedan globalni proces gde se ta vrsta radikalne umetničke prakse prosto marginalizuje, sklanja i tu se zaista ne biraju sredstva. Sam zenitizam je imao jednu vrstu, ne možemo reći, malo je grubo reći revanšističkog, ali jedan poseban doživljaj prvog avangardnog talasa. Oni su želi na tim tradicijama da uzmu najbolje od svega i da to zamene novom zenitističkom umetnošću. A recimo nadrealizam kasnije nije imao takvu vrstu, kako da kažem, odnosa prema samom zenitizmu. Naprotiv, bilo je vrlo brutalno. Kažem, to je globalni proces, na primer, pre nego što je Goebbels zatvorio Bauhaus, sam Bauhaus je napustio svoje, kako da kažem, postulate kada je osnivan. Napušteni su Gropiusove ideje, u arhitekturi je se išlo ka funkcionalizmu, umetnici kakvi su bili Klej ili Kandinski su bili spušteni samo na rang predavača i tako dalje, a u Sovjetskom savezu i kod nas je to poprimilo, kako često biva, dosta radikalne obrise, pa smo mi imali priliku ovde da čujemo jedno svedočanstvo, evo drugi put već pominjem profesora Zečevića, on nam je pričao ovde kako je kao klinac prolazio pored Kalenića, pa je video jednog čiču koji prodaje žilete, pošto je tad bila nestašica žileta, a on je preko Francuske neke svoje veze nabavljao žilete, a to je bio Ljubomir Micić, on se tako prehranjivao. On je i tako i završio, on je gotovo od gladi i umro. Slično je bilo i sa drugim avangardistima, ništa srećnije, njegov brat u Parizu nije prošao, mada ta teza o tome da je kao klošar umro ispred mosta nije tačna.
on je umro od srčane kapi, ali jeste bio siromašan. Boško Tolkien je takođe užasno završio, UDBA mu je namestila 8 godina teške robije od koje se on nikad nije oporavio i razboleo i vrlo brzo posle toga je umro. I tako dalje, Dragan Aleksić i tako dalje, da sad ne ulazimo. U svakom slučaju, to je nešto što je zanimljivo i tu, mislim, mora biti rečeno, nadrealizam jeste avangardni pravac par excellence. Međutim, nadrealisti su u tom pokušaju da sve ono što se u avangardi dešavalo pre njih proglase za ništavno, kada je reč o zenitizmu, otišli i predaleko. Ne samo zenitizmu, zenitizam oni nisu ni ozbiljno uzimali u razmatranje. Neki drugi, recimo, poznato je da je Rasko Petrović, Milosinjanski su proglašeni mrtvim pesnicima i tako dalje. A ja ću vam sada reći jedan podatak o kome iz nekog razloga niko ne piše i ne priča, a ja ne znam zašto. Prošli put je profesorka Subotić, i to nije čudno da je to baš ona, samo pomenula to. Naime, Ivan Gol je nakon raskida sa Ljubomirom Misićem, raskida svake saradnje, svi su raskinuli saradnje sa Ljubomirom Misićem, naravno već je legendarni, mislim, njegova upornost, njegova sujeta, njegov užasno nezgodan karakter, sve to zaista stoji, ali na stranu sada sve to. Dakle, Ivan Gol je posle raskida saradnje sa Misićem 1924. godine u Parizu osnovao časopis nedvosmislenog naziva Surrealizm, dakle nadrealizam. I tu je okupio izuzetno značajne imena, čak i samog Guillauma Apollinaira, Pierre Verdi, René Crevel i tako dalje, dakle, krem avangardnog stvaralaštva Francuske. I vrlo brzo ušao u polemiku sa André Bretonom oko nadrealizma. Kao što je svima poznato, verujem, André Breton će izaći iz tog sukoba kao nekrunisani lider nadrealističkog pokreta i to je nadrealizam usmerilo ka nekim drugim stranama. A sad zašto je to za nas bitno? Zato što je nadrealizam u verziji Ivana Gola imao jako mnogo konstruktivizma. Ono što zenitizam odvaja od drugih avangardnih pokreta je konstruktivizam. U dadaizmu, na primer, vi nemate konstruktivizam, to je bihevioralna umetnost gde je postupak umetnika ponekad i značajniji od onoga što ima da kaže i naravno da u takvoj konstelaciji stvari nema konstruktivizma. U nadrealizmu, gde se stvari baziraju na, ajmo reći, medijskom, nesvesnom, i gde je jedan od metoda automatizam, naravno da nema konstruktivizma. U zenitizmu ima mnogo konstruktivizma. A ova verzija nadrealizma Ivana Gola je imala konstruktivizam kao jedan jako bitan deo čitave filozofije. To će biti potisnuto i zbog toga Ivan Gol i Breton neće uopšte razgovarati sve do zajedničkog egzila posle Drugog svjetskog rata u Americi. U svakom slučaju, kada je reč o ovoj razvijenoj fazi zenitizma, treba reći i to da je neka završna faza zenitizma, dakle, koja se poklapa sa Misićevim boravkom u Francuskoj, vi već znate da je on praktično pobegao iz Beograda i od 1927. je čitav niz godina probio u Francuskoj, tamo objavljivao dela na francuskom jeziku, i u tim delima koncept zenitizma ima pomalo drugačiji karakter, ta oštrica je malo otupela, da li je to njegov kompromis sa stvarnošću ili ne, to ostavljamo mladim istraživačima da se time bavi, ali prosto neka bude rečeno, dakle to bi bila neka uslovno rečeno treća faza zenitizma. E sad, kad je reč o ovom pokretu, on je istinski avangardan, dakle on se ispoljava kroz vrlo različite, kako da kažem, ima vrlo različite ispoljavanja i kroz film, i kroz vizualne umetnosti, i kroz poeziju i tako dalje, a možda je u poeziji ostavio onako najdublji trag i to ne treba da čudi i Ljubomir Micić i njegov brat Prakove Poljanski, Ivan Gol na kraju krajeva su bili pre svega pesnici i ta poezija je vrlo specifična, ona se bazira na zenitističkim teorijskim postulatima, najjasnije su oni izloženi u Micićevom tekstu Kategorički imperativ zenitističke pesničke škole i sam Micić je svoju zbirku iz 1921. godine koja se zove Reči u prostoru, neke pesme odatle je radikalno izmenio i vizuelno i zvučno i semantički, kako hoćete, u skladu sa svojim teorijskim postulatima iz kategoričkog imperativa.
i objavio onu čuvenu 1922. zbirku koja se prvo zvala Stotinova bogova, a onda posle malo prikladniji naziv ove kola za spasavanje. Šta je suština tog poetskog postupka zenitizma? Pa to je da reč mora biti svedena na stenogram, što bi Ivan Gol rekao, dakle, ili kako bi Ljubomir Misić rekao, zenitizirana. I suština zapravo takve reči je da traga za jednom pramaterijom, jednom iskonskim stanjem stvari kako bi došao do svog autentičnog izraza. To je nešto što je inače karakteristično za istorijsku avangardu i drugi srpski pesnici su imali tu vrstu autopojmova. Kaže Dragan Aleksić, to zove pan pojam. U zenitizmu će Misić to zvati vanum. Rasko Petrović to zove jezgro podsvesti, koji je jedan od mogućih oblika jezika čiste neposrednosti, kaže. Znači, zbog toga će recimo avangarda biti užasno kritikovana kasnije od strane postmodernizma. Avangarda je imala cilj. Ona je imala cilj, ona je išla ka nekom cilju. I u zenitizmu, dakle, svaka reč treba da bude ostrvo i treba da bude u izvesnom smislu presečena veza između reči pre i reči posle. E sad, naravno, to je nailazilo na otpore, na pogrešne interpretiranja, ponekad i namerna, ponekad i zvan umetnički razloga, a zenitizam je takođe imao, kao što smo čuli na prethodnom predavanju kod profesorke Subotić, vanredne rezultate i u oblasti vizualnih umetnosti. U filmu je naravno Boško Tokin otišao najdalje, već sam pomenuo, on je 1920. godine objavio taj tekst o filmskoj estetici u Esprit Nouveau, dakle elitnom parijskom časopisu, gde je govorio o stvarima o kojima niko tada u Evropi nije govorio. Svakako da je zenitizam u tom smislu potpuno avangardni, interdisciplinarni, u pravom smislu te reči, pokret. I evo, na kraju, pored naravno Ljubomira Misića, treba pomenuti da su zenitizam činili i drugi stvaraoci, pre svih njegov brat Branko V. Poljanski, koji je bio izuzetno talentovan pesnik, ostavio nekoliko zbirki pesama, jedan izuzetno zanimljiv, ajmo reći, avangardni roman, mada to su više fantomski žanrovi. I on je bio neka vrsta čoveka za međunarodnu saradnju, on je putovao u ime zenitizma po Evropi, on je bio taj koji je otišao u Prag da upozna Dragana Aleksića i toliko bio oduševljen sa njim da ja mislim lično da je on zapravo doživotno ostao na neki način pod uticajem Dragana Aleksića, iako se to njegovom bratu nikako nije svidelo, poznat je taj legendarni sukob između zenitizma i dadaizma, iako dadaizma ne bi bilo bez zenitizma, mislim, u Zenitu se Dragan Aleksić prvo i objavio svetu i taj Jugo Dada i tako dalje, ali posle toga je usledio Misićev karakter kakav je bio i tako dalje i tu je usledio jedan ogroman sukob. Pored toga, imali smo mnogo stranaca, jel? Ja mogu da vam pročitam samo delimični spisak ljudi koji su sarađivali na ovaj ili onaj način u Zenitu i ovo je samo delimični spisak, dakle, apsolutno ni blizu kompletnog spiska. Dakle, Ivan Gol, Aleksandar Arhipenko, Mark Chagall, Vasilij Kandinski, El Lisicki, Laszlo Moholj Nagy, to je čovjek koji će osnovati jedan od osnivača novog Bauhausa, jel? Karel Tajge, Robert Delone i tako dalje, Josip Seisel, to je onaj čuveni Jok Lek, zenitista, August Schernigo i tako dalje. Dakle, mnogi poznati evropski avangardisti i novi umetnici su sarađivali sa Zenitom, a integralni baš deo zenitizma su bili recimo u domenu vizualnih umetnosti, Misić uvek govorio da su oni zenitistički slikari, Mihajlo S. Petrov i Jok Lek, to je Josip Seisel. U domenu filma, rekli smo, Boško Tokin, a u okviru zenitizma postoje i neke izuzetno živopisne ličnosti o kojima se prosto ne piše. Sad ću vam reći nešto o tome, samo da kažem kako je došlo do tog jednog obrta u percipiranju zenitizma. Naime, zenitizam je bio potpuno potisnut, potpuno zaboravljen.
I onda se desila ta izuzetna izložba u Narodnom muzeju 1983. godine, koju su kolokvijalno rečeno izgurali profesorke Vidosava Golubović i Irina Subotić. I tu je bilo predstavljeno između ostalog i Misićevo umetničko zaveštanje, tu ima vrlo značajne stvari. I čak i tada, 1983. godine, su toliki bili pritisci da je to, ja verujem, a trebalo bi profesorku Subotić pitati, to trebalo zaista izgurati u ono vreme. Bili su živi nadrealisti neki, bili su živi njihovi potomci, njihovi sledbenici itd. Bilo je tu svega. U svakom slučaju, to je moment koji je u nekom, kako bih rekao, naučnom smislu ili kulturnom smislu negde reaktualizovalo i revalorizovalo zenitizam, a i praksu avangardu 20. godina, jer nije nikad samo jedna stvar, jel, nije nikad samo zenitizam, tu su razni umetnici. I evo za kraj, prosto želim da pomenem dva umetnika koji su radili u okviru zenitizma, a o kojima se prosto vrlo retko govori, koji su zaista zanimljivi i živopisni. Jedan od njih je Marijan Mikac, koji je u okviru zenitizma objavio prozne tekstove Efekt na defektu i Fenomen majmun. I posle toga objavio onaj čuveni roman, to je bilo u to vreme vrlo poznato, to se zvalo Doživljaj Morica Švarca u Hitlerovoj Nemačkoj. To je kao Boško Tokin kada je pisao Terazije, jedan filmični roman. I taj čovjek će posle raditi u 20th Century Fox i u Paramount Pictures u Hollywoodu. I posle, za vreme Drugog svjetskog rata, će biti deo ustaškog pokreta i voditi, kako da kažem, filmsku produkciju Nezavisne države Hrvatske, i zajedno sa ustašama će posle pobeći u Argentinu. Tamo će jedno vreme živjeti, pa posle u Australiji, pa je bio u Frankovoj Španiji, tako će i umreti kad se vraća iz Španije za kući za Australiju, na brodu je umro. Savremena kroatistika je pomalo nešto i napisala o Marijanu Mikcu, ali kod nas niko ni red još nije napisao o jednom potpuno fascinantnom zenitisti koji je urbana misterija Beograda onog vremena, koji se zove Mit. Niko živi još uvek ne zna ko je Mit. Pretpostavlja se, postoje pretpostavke da je to neki Dimitrije Mita, Davidović i tako dalje, ali ne može se to baš sa sigurnošću tvrditi. Mit je napisao i objavio 1926. godine dve potpuno fascinantne zenitističke knjige. One se zovu Metafizika ničega i Seksualni ekvilibrium novca. To su, kako bih rekao, artefakti gde možemo govoriti o književnom suprematizmu. Odatle se ne može dalje otići u eksperiment. Dakle, to su neizvesni, kako bih rekao, artefakti gde vi možete okretati tu knjigu, čitati sa bilo koje strane. Mi danas možemo govoriti o anticipaciji postmodernizma, ali naravno to nema nikakve veze sa postmodernizmom. Dakle, potpuno fascinantna jedna stvaralačka ličnost. I evo, imam jedan citat nadrealiste Đorđa Kostića o Midu, koji se negde može primeniti možda i na čitav zenitizam, a glasi ovako. Njegove knjige su se mogle videti, govori o Midu, njegove knjige su se mogle vidjeti samo u jednoj papirnici. Ja sam kupio obe. Mid je iza te dve knjige, kao iza staklenog zida, stajao i pokretao usnama, namigivao, pravio grimase, ali ga niko nije čuo. Bio je nem. On je došao odveć rano. Možda se pomalo može to reći i za čitav zenitizam, tim pre što su neke od anticipacija zenitizma danas, kada ih čitamo, potpuno fascinantne. Naprimer, Ljubomir Micić je govorio o optikoplastici u 20. godinama, tu nešto će savremeni art, kako da kažem, otkriti. Vi imate fenomen, recimo, kod Vazareli, op art, pa to su decenije, mislim, koji dele. Onda, ne znam, upomenuo sam Boška Tokina u oblasti filma, potpuno fascinantno, i tako dalje. Ono što ostaje činjenica jeste da je zenitizam, dakle, jedan izuzetno značajan avangardni pokret, i sam Zenit je od strane, recimo, amsterdamskog čuvenog časopisa De Stijl proglašen za jedan od pet časopisa koji su suštinski uticali na razvoj svetske avangarde. I to zaista jeste tako, s obzirom da je Zenit održavao veze sa svim avangardistima svih kontinenta. Tako da to ne treba da čudi.
Eto, toliko sam imao da vam kažem, pa sad o tome se može pričati dugo, ali prosto želim, budući da imamo zaista sjajne goste, da njima prepustim preostalo vreme. Hvala. Teško će sjajni gosti da namaše prvu godinu. Hoće, hoće. Hoćete ovde? Da, da. Dobro večer svima. Večeras imamo dragocenu priliku da razgovaramo o radiofoniji u doba neoavangarde s Arsenijem Jovanovićem, stvaraocem koji pripada svetskoj eliti kompozitora dela akustičke umetnosti, a istaknut je i kao pozorišni radio i televizijski reditelj, pisac osobno rafinovanog stila, fotograf, univerzitetski profesor i, ne na poslednje mesto, kao moreplovac. O takvim ljudima se obično kaže ona izlizana fraza da ih ne treba posebno predstavljati. Međutim, ja mislim da Arsenija treba posebno predstavljati jer jeste poseban, izuzetan i kao ličnost i kao umetnik bez modela i šablona. No, prvo bih hteo da dam jednu napomenu, istina u zagradama, jer to je zasebna tema, da mi u Srbiji jesmo imali i istorijsku avangardu u oblasti radiofonije, ili bar njene pojave, entuzijastične zastupnike i tendencije. Uostalom, postojanje te avangarde jeste i logički uslov da bismo govorili o neoavangardi u 60. i 70. godinama, koja nikako nije bila, uzgred rečeno, dvostruko prokuvani čaj, kao što je to tvrdio Peter Birger. No, kako je došlo do formiranja tih neoavangardnih tendencija u radio stvaralaštvu kod nas? Kontekst je bio prilike sledeći. Posle Drugog svetskog rata Dušan Matić, tada urednik literarne redakcije, čuvene literarne redakcije u Radio Beogradu, definisao je jednu, izrekao je misao da kreativnost radija, njegova potencijalna kreativnost leži u radiodrami. I zaista tada se formirala kod nas snažna, klasična, literarna radiodrama zasnovana na zaokruženim tekstovima, koja je imala i veoma dobre pisce. Bila je to kvalitetna produkcija, mora se reći, jer su tada za radio pristajali rado da pišu i naši najcenjeniji književnici. Ta klasična radiodrama shvatala je muziku i šumnu komponentu radiodrame kao sporednu stvar, ipak kao neku vrstu zvučne sintakse koja se pažljivo i štedljivo raspoređuje da bi u osnovi samo istakla osnovne kvalitete teksta. Tada, krajem 60. godina, nastupa jedan bitan prodor. Kod nas, a ima svoje bandane i anticipacije i u drugim razvijenim radiofonskim kulturama Evrope. Taj prodor bio je izazvan nastankom žanra radiofonskih kompozicija, kolažnih tvorevina načinjenih od šumova, zvukova prirode, prirodnih i veštački proizvedenih efekata i zvuka, muzike, muzikalizovanih reči, često nesemantičnih reči. Verbalna komponenta dela je dakle otišla u drugi plan ili je bila ravnopravna sa svim ostalim komponentama. A muzika nije bila samo sastojak tih novih radiofonskih eseja, nego je bila zapravo osnovni princip gradnje svih njih. Po mom mišljenju, načelo, a i po historijskim podacima, načelu toga pokreta, ili bar među prvima, bio je kod nas Arsenije Jovanović. Zato bi prvo moje pitanje bilo, Arsenije, da nam kažete kako ste se vi otisnuli ka toj novoj, nepoznatoj zemlji radiofonije
sa kojim podsticajima i kojim idejama. Ono ste mi cijelo život otvorili ovako. Sve moguće vratnice, a ne znam iz kojih da uđem ili iz kojih da izađem. Pa ću pokušati ovako, spontano, kao kod Bretona u automatskom govoru, da idem na prve asocijacije. Evo, da niste pomenuli taj moj, tu moju strast prema plovidbi i prema moru, prema otvorenom prostoru, prema prostoru gde su granice jedva vidljive, ili je bar iluzija takva da ih nema, da ste potpuno bez toga, desilo mi se, i to baš u sred rata, dakle nije početak mojih eksperimenata, ali se vezujem za priču o moru. Bili smo na sred Jadrana, koji je bio prazan između Istre i Venecije. Nije bilo nijednog broda na vidiku. Ja su već počela bombardovanja, već su počeli pretnje bombama na sve strane, ribarskih brodova naravno nije bilo uopšte, ali nije bilo čak ni ovih velikih brodova koje su imali duge rute, velike, interkontinentalne. I na sred tog pustog Jadrana, u sred jednog dana, iz plavih nebesa, bez jednog oblaka, to je bio negde juli mesec, ako se ne varam, dakle ne jesen, to je značajno, odjednom je sletela jedna majušna ptičica, zgrabila nožicama za onu žicu ogradu od broda i sklopila oči. Za mene je to bilo čudo, apsolutno čudo. Nisam sklon verovanju u čuda, ali to ja drugačije prvih trenutaka nisam mogao da apsolutno dam bilo kakvo objašnjenje. Gledao sam u nebo, ništa, prostor, kosmos, aviona, ničega, ničega pod milim Bogom i jedna ptičica koja je Bogu hvala. Na svu sreću imao sam mornara koji nije bio tako pretenciozan i pametan kao što sam možda bio ja, jedan jednostavan dečko koga sam pitao, slušaj, odakle je ova ptičica da je došla, odakle, kako je to objašnjenje, imaš li ovo, uzeli smo, ja dan danas imam taj crtež, on je odmah tu, da bi ja sebe kasnije mogao da uverim da se to desilo. On je nacrtao tu ptičicu, ja danas to čuvao, kogu što bi čuvao, najdragocenijeg velikog slikara. I on kaže, pa to, pobegla iz od rata. Kako od rata, Saša? Pa kaže, po šumama se puca, prašti, ptice su pobegle. I onda sam ja shvatio da je neprirodno počela migracija ptica mnogo ranije nego što je to prirodno. One kreću kako koja, naravno, ne znam, kad kreću čvorci, ali me uvek fascinira čvora kad ga vidim negde u Istri ili bilo gde, da on ide preko Sredozemlja, sve do Južne Afrike i da tamo negde provede zimovanje, odnosno letovanje. Tako je ova ptičica krenula i očigledno da je ljudskom oku nevidljivog jata od umora izgubila je snagu, ugledala mesto gde bi mogla da se smesti, a ne može na vodi da se odmori i da spava. I ona je videla brod, pikirala dole, uklopila se i spavala. To je trebalo nekih pola sata, ne znam koliko. I kad je dobila snagu, rano nije primila,
smo nešto pokušavali, ali apsolutno nije. Ali bilo sredstvo. Imala samo instinkt i ništa drugo. Ali ono nije ni videla. Ali je videla dobru onu žicu za koju će se uhvatiti. To je moć prirode. To je to čudno. I ona je nestala. E, iz toga je nastala jedna moja kompozicija. Napominjem da uvek kada za svoje stvari upotrebim reč kompozicija, osjećam se pomalo neugodno, pogotovo u prisustvu profesionalnih muzičara, jer dan danas nije jasno gde se završava ono što se od pamti veka naziva muzikom i priznaje kao muzika, a gde počinje ono što danas nazivamo radiofonijom, mada postoje drugi termini kao što je audio art, umetnost zvuka i tako dalje, tako dalje. Ali reč je o jednoj istoj stvari koja je u jednom velikom metežu i traži formulaciju, traži svoje ime, kao što je ptica našla da se odmori, tako i ta radiofonija ili ono što u filmu podrazumivamo, još uvek traži i svoju formulaciju i svoje mesto u celokupnoj, kako da kažem, u celokupnom prostoru zvuka. Eto, to je priča o toj ptičici, a vezana za moja. E sad, ako hoćete jednu drugu priču, ja sam večeras skloniji da pričam svoje događaje i svoje doživljaje i kako sam došao do nekih stvari. Jedna stvar koja se dogodila mnogo ranije, reč je o Resavskoj pećini. Resavska pećina je poznata verovatno svima, čak i onima koji tamo nisu bili. Slučajnost je htela da je moj otac rođen u selu preko puta te Resavske pećine i da smo mi u vreme mog djetinjstva, kad sam bio 3, 4, 5 godine najstariji, najviše, a moj brat godinu dana mlađi, tata je bio direktor banke u Despotovcu, koji su izgradili njegovi bogati stričevi, Resavci i Jovanovci. Odmah mu dali, to je ono što smo sa njim odgovarali, da mladi ljudi treba da budu danas direktori velikih institucija, a ne da čekamo da ostane. Tata je valjda tek završio ovu akademiju, a stričevi bogati su već gradili banku dvospratnu koja dan danas postoji tamo, nisam bio godinama. I kako je tata završio akademiju, tako je otišao u Despotovac i sledećeg dana je bio direktor Govne Resavske privredne banke. Zašto to pričam? Zato što smo svakog lepog bogovednog dana od proleća pa do zime išli na izvor reke Resave, ponekad volovskim kolima, ponekad peške možda čak, iako je to 20 i nekoliko kilometra najmanje, selo Stenjevac, pa Strmosten, a onda izvor Resave, pod samom Beljanicom. A pod Beljanicom se nalazi otvor u Resavsku pećinu. I sad, tu je to čudo slučaja. Ja ne znam kako drugačije to da nazovem, makoliko banalno zvučalo, ali to je tako. Ta pećina do nedavno, oko je 30 godina, nije bila otvorena i pristupačna javnosti, ili je bila zatvorena, bila samo jedan, recimo, dva puta veći prostor kao ovaj, a možda ni toliko, gdje su moji preci čuvali ovce. Ja sam znao to tako da su tu preci nekada čuvali ovce u toj pećini. Iz mutnog sećanja mog detinjstva
sećam se da me jedan poznati lovac, zvali su ga Mika Brade i tako nešto, ne znam, ne znam, istorijat i kako je, nestao, grabio, vjerovatno odneo. Oni su se spustili neki iz neko drvo, svećam se dobro tog drveta, 7-8 metara dole, u sledeći nivo pećine, to je bio kraj, taj donji nivo je bio samo jedan mali prostor u ulici i to je bio kraj. Pećina je dakle kasnije otvorena i išlo je dole 700 metara. Nekoliko godina kasnije, kad je pećina već bila dostupna javnosti, ja sam išao da je obiđem. I sišao sam tih 700-800 metara dole iz onog stepeništa, neko je od vas verovatno tamo bio. I sećam se tog trenutka, tako jasno, kao što se sećam te ptice. Ali ovog puta je bilo reč ne o čudu s nebesa, nego o čudesu zvuka. Ja sam ovim, kaže prstom, jedan veliki stalaktit, ovako lupio, i odjednom sam ja čuo nešto što bi mogao jedino da uporedim sa orguljem. Tu se u meni probudilo neko čudo, ja sam bio omađijan tim zvukom. Dodirno sam drugu, to je bio drugi zvuk, treći zvuk. I tu se trenutno rodila misao da ja, kao što je Remak postavio ovu svoju mašinu da nas snimi, tako sam ja organizovao preko Radio Beograda koji je imao za to razumevanje, bila je nedode polovova značajna u celoj toj priči radiofonije. Dobili smo mogućnost da odemo sa ekipom, Zoran Jerković, ugledni to majstvo, ja, i dvoje, troje glumaca, ne muzičara, glumaca. Ne da bi glumili, nego prosto sam, pošto sam bio profesor glume, to doba, jednostavno klasu na fakultetu, bilo mi zgodno da odabere moje glume, mi se čini senzibilniji i manje skloni razmišljenju, a bliži nečemu što je izvan logike, nečemu malo vanzemaljsko. Da vidim šta bih mogao da uradim sa njihovim glasovima i sa zvucima stalaktita u Vresovskoj pećini. I tu smo mi proveli neku, sada 8-10 sati, ogroman materijal. To je bila jedna aleatorska, ako znate za reč, jedna nedirigovana, kako da kažem, improvizacija zvuka koju sam ja vodio, ali i to je jedno čudo bilo. Jer dole u tom prostoru biti i čuti te zvuke, to je buđenje nekih slojeva u svima nama, sem u pojedincima koje sam javno prepoznao da nisu pravi i drugi put kad sam pravio drugu seansu, njih nisam pozvao u tu priču. Sam vidio da nisu zatreperili nekim svojim skrivenim unutrašnjim slojem na to čudo zvuka. I ja sam nekim malim glasom ili prosto živim prisustvom u polumraku sa 2-3 sveće. Oni su bili uglavnom u većoj dvorani koja je imala jednu fascinantnu akustiku i u hodnicima blizu tu, a ja sam vodio tu aleatorsku improvizaciju zvučnu, ne znajući naravno šta ću dobiti. I polako sam se udaljavao i ulazio nekim hodnikom u jedan tunel, dok se nisam našao na totalnom mraku, ali sam nekako pipajući ili nekim čulom koji se probudilo iz ko zna
ovog sloja naše pradavnog porekla, kretao se tu i komunicirao sa onima koji su izvodili bilo udarcima, bilo nekim neartikulisanim glasovima, ne rečima, ništa tu nije bilo od reči, niti si ima njima dao mnogo uputstva. Ja sam bio obuzet magijom, a ta magija je prešla na njih. Veću ili manju meri sam malih izuzetaka. To nije bilo strašno. Ali je samo dokaz da postoji magija koja negde funkcioniše, a negde ne budi duboke slojeve ljudske svesti koje nemaju kraja. To što mi imamo u sebi, to je ono do neartetalaca, tamčenje. Sve je to zapisano i to je nauka već dokazala, da tragovi svega postoje u nama i da ništa se ne zaboravi. Ništa ne dođe u srce, ali je sve dole, na dnu. U jednom trenutku, to je bio taj fenomen, u jednom trenutku ja sam prestao da ih vodim pod znakom navoda. Ja sam prestao da komuniciram sa njima. Ja sam prestao da, prosto sam rekao, to je kraj, da vidim šta smo radili. Istog trenutka nastupila tišina. Za mene je to zaprepastilo. Ja sam našao put do njih i ja kažem, pa što ste prestali? I što kažu, pa ti si prestao. Pa kako ste znali da sam prestao? Ja sam čutao minutima. To je sada, nije za ovaj sto, to je za neku drugu seansu gde biste izvoli psihologije, parapsihologije, i razne stručnjake za ljudsku svest i sve ono što se po tim podrazumeva i što je ispod ljudske svesti, da bi objasnili kako je to mogućno da komunikacija postoji između meni i grupe ljudi koji imaju nikakvo iskustvo, srećom, iskustvo je opasna stvar, ubitačna stvar za umetnost, onaj vodi ka rutini, ka ponavljanju, ka repeticiji, ka nečemu. I to se desilo tri puta. Ja sam shvatio da to nešto vrlo dragoceno. Vratio sam se presretan u Beograd. I sad dolazi zanimljiva priča koja govori o samom početku i nastanku radiofonije. Zovimo je ustavno radiofonije. Nemam ništa protiv tog izraza, ali nemamo bolje i porazumevat ćemo se preko te reči. Dakle, ono što nije muzika klasična, nego radiofonija. Pitanje da li je to u jednom trenutku i radiofonija, neke stvari sam radio, a da nije otišao na radio, a reč je ostala i tako dalje. To su sad... Ja sam sad pokušao da dam tome neku formu. Rekao sam, čuvat ću naslov Resavska pećina, to mi je dovoljno, neću ništa više, po tim se može podrazumevati bilo šta, u zavisnosti šta će se čuti. Radio sam godinu dana i nisam bio zadovoljan. Punu godinu, skoro svakog dana smo zvorani na sedeli, mučitali. Tada nisam još imao svoj kompjuter, pa smo to radili u studiju 10 u Radio Beogradu. Nije ni bilo kompjutera sa takvim programima u tom domu. Svašta smo radili. Svašta smo radili i nismo uspeli. Onda je otišao u vojsku. Mislim, ja pokušao nešto da petljam, rekao, ne, sačekat ću ga. Dakle, čekao sam ga skoro godinu dana. Ja sam s njime stvorio duboko vezu. I onda smo to završili. I onda se desilo jedno manje vanzemaljsko čudo, ali ipak čudo.
banalno u iznosnom smislu, ali značajno, da je Radio Violet poslao na čuveni festival Pri Italija, u Italiji, koji je financirao Raj i koji je bio spektakl jedan, to se iz najlepšeg mesta gradića u Italiji, to se svake godine selilo u neko drugo mesto, gde su iz celog sveta konkurisali u različitim kategorijama različiti autori. A ja sam opet došao svojom rodicom Galiolom iz Rovinja u Veneciju i usidrio Brodić u Marini, tada smo bili dobrodošli i to je bio jedini brod sa jugoslovenskom zastavom koji su Italijani imali prilike da vide u svojoj luci, a za njih je jugoslovenska obala bila paradizo. I ovi su bili dobrodošli, a ovde niko nije imao ni brod, pa nije niko ni dolazio, ja sam bio tu jedan, da kažem, pionir. Među prvima i uvek sam bio dočekan, volna kako. Posle jedne večeri, sećam se, dolazi Neda De Polo, koja nije nas posećivala u Marini, i smeška se iz daleka. I saopštava mi da je Resavska pećina dobila priznanje Pri Italija. To je najveće moguće svetsko priznanje u pošto u toj kategoriji. I tu je sad bilo, naravno, sreće, zadovoljstvo, vratio sam se brodom, pa sam ponovo se vratio kasnije, kad je nagrada dodeljivana, nedelju ili dve nedelje kasnije, odseo u nekom luksuznom hotelu, Danieli na ovoj rivi de Schiavone u samoj Veneciji. Ali ono što je interesantno, opet život, ja sam obećao da ću biti, da ću pričati anegdote, a ne, vi me ubacite u teoriju ako hoćete, ako teorija ne proizilazi iz ovoga što ja pričam. Kad smo mi dolazili u Veneciju, nas je zahvatilo jedno žestoko nevreme, slično ovome koje sada lupa celom Italijom i napravo štetu 280 miliona ili milijardi lira, samo Venecija. Metar i 45 cm voda sada na Trgu San Marco. I kako mi nismo došli na veliki prijem u Ćipriani, tada je Raj imao velike pare, velike pare bacao na te fešte, vetar je dunuo, počeo da obara stolica, mi su se povukli u unutrašnjost hotela da nastave koktel, ali se pronela vest da mi nismo stigli, a znalo se da smo krenuli ponovo ovim brodicom, krenuli prema Veneciji. Brod je 8 metara, to je odavljeno, one slike tamo. Dobar brodić. Pa sam je život dobro pomoći. Mi smo stigli sutradan, živi i zdravi, izmučeni. Naše novine su tada pisale da ste najverovatnije potonuli u dubine mora. I maltene su vam već pisali nekrologe. Pa šta se desilo? Kapetan, lučki kapetan Rovinja, ne mnogo pametan, dao je sebi važnost da nam dozvoli, pošto se smirilo, tramontana se zove, to je severni vetar, koji pravi žestoke talase na otvorenom moru, da možemo da isplovimo. Ja bih isplovio i bez njegove dozvole, čim sam vidio da smo malo stišao glupost, neiskustvo, ali eto, prošlo je dobro. Kad je on video šta se desilo, kako je to tramontana
runula, svaki ribar zna šta je tamo par milja od obale, kako izgleda Jadra. Do taj mali brodić. Prikrivam, valovi su tri put veći od broda i upreko nas. On je poslao telegram kapetaniji u Veneciji, da smo mi isplovili, da obrate pažnju, da pošli helikoptere, da nam što se spasio. A da bi slučaj bio slučaj u slučaju, neka žena, turistkinja sa nekog hotela u mestu Jezovo, koje je blizu Venecije, je gledala dubinom nevreme i videla neku jedrilicu kako nestaje. I brzo krenula telefon u panici, javila portiru, portir je javio u lučkoj kapetaniji, da bi lučka kapetanija to. Lučka kapetanija to shvati da smo to mi, nismo bili mi, i divne helikoptere. I tog dana, u Gazetino Veneciano izađe due schiavi, oni su nas zvali schiavi, dva Slovena, su nestali na Jadranu, a istovremeno je glas Istre objavio na naslovnoj strani Arsa Jovanović nestao sa jedrilicom po našim slikama. Mama je bila živa, ali je bila u svojoj sobi, nije čitala novine i nije se uopšte zabrinula. Imala je ona neki moj, taj isti, čudni osjećaj kad je opasnost, kad nije opasnost. Kao što vidio mnoge manjke ostalo, ništa bi reći se. I onda se naravno otkrilo da smo mi živi i zdravi i tako dalje. E sad, dolazi čudo drugo. Sledeće godine ili dve godine kasnije, šalju se krajputaš, o njima možemo da pričamo kasnije. Jedna druga moja stvar, koja je nastala iz jedne pozorišne predstave, koju sam ja radio u Užicu, po svom scenariju, i koja je otvorila Bitev te godine. Ja sam to snimio, došla je ekipa u Beograd, mi smo to u studiju 10 snimili, ja sam to skratio, malo sredio, ali više manje, to je bio skoro autentičan digest izdanje ove kompozicije, odnosno snimka, zvučnog snimka predstave. Ali je radiofonija ili teatrofonija, to je sad pitanje, opet ulazimo u neke, otvaramo neke teme za razgovor. Krećemo ponovo sa istim brodom, u istom sastavu, na festival. I zadovoljstvo, naša stvar ide, mi ćemo tamo dobiti neku malu dnevnicu, provešćemo se lepo, naša zbriga, dobili smo je nagradu prošle i pretprošle godine, provarimo. I nas zahvati nevreme koje neću zaboraviti. To je bilo, grad je bio veličini glave ovog mikrofona. Gromovi, munje, lupalo, išlo prema onak, gore, dole, sreća, bilo je to neki rum ili neki viski. Mi smo bili mladi, pa smo mogli to da izdržimo, pa je to služilo malo kao i energenet. I mi smo uspeli da stignemo živi i zdravi u isto tu Di Porto Veliko Veneciano, taj mali klubić koji je u same Đardine gde su ovi bijanale, gde su ovi, kako da zovu? Bijanale umetnosti, paviljoni? Paviljoni, gde su paviljoni, to je, mi smo dosta visoka ograda, ali mi smo uspevali da to preskočimo, da ne potrebno skupe karte, ili to je bilo praktično 100 metara ili 50 metara od galiole koja je bila usidra, mi skočimo unutra, obiđemo paviljone, izađemo normalno i tako dalje. Ja kažem, slušaj Zorane,
sve se desilo isto. Jedino, jedino nećemo dobiti nagradu. A kakva je to istovetnost, apsolutno. Sve je bilo isto. I znate šta se desilo? Dobili smo nagradu. Ponovo smo pripitali. Ova prva je dodeljena u Veneciji, u jednom raskošnom ambijentu 16. veka, a druga je bila u Veroni za reportaže. Eto, to su dve priče. I sad ono što... Možda ja, da malo podsjetimo sada na neke druge stvari. Nagradu pri Italija za predstavsku pećinu dobili isto 1977. da ljudi znaju koje su godine, radi da preciziramo. A znatno kasnije, 2012. Ta kompozicija Resavska pećina uštana je u program proslave 100-godišnjice rođenja Johna Cagea, čuvenog američkog kompozitora. I sada, manje relevantno, da je i Cage imao u vidu radio, koristio nekim svojim kompozicijama i kao radio kao muzički instrument, da ukažemo na sličnost nekih postupaka u okviru tog žanra radiofonskih kompozicija. On je imao na sceni 12 radio aparata i po jednog izvođača na svakom od tih aparata koji su, jedni su podešavali stanice i menjali ih, a drugi jačinu i boju zvuka. To je ta aleatorika, korištenje slučajnosti i determinacije. Međutim, značajnije za priču, razume se, da ste vi 1972. godine upoznali lično Cagea. To je bilo u septembru 1972. na Bitefu, a on je gostovao sa baletskom trupom Mersa Kenningama u Muzeju savremene umetnosti. Njegova muzika je bila korištena za koreografiju. Jeste, i to veče je proizvelo mnogo događaja. Jedan od njih je bio i vaš susret kao televizijskog reditelja u to vreme sa Johnom Cageom. Da li možemo za ovu mlađu publiku, a mi teško možemo da imamo drugu publiku osim mlađe, da kažete kako je izgledalo to veče u smislu događaja koji je za sve nas odmah postao, razume se, jedan duboki doživljaj. I kakav je bio vaš lični susret sa Cageom? Mene to prisjećanje i uvek ta priča čini radost, ali mi priznajem mnogo više i saziva tugu i osjećaje da sam nešto veliko, veliko izgubio, ne samo ja, nego mi i svet. Ja sam tada dosta radio na televiziji Beograd i rečeno mi je Zora Horac, valjda je bila urednica, da bi ja snimio Cagea u Muzeju savremene umetnosti. Ja se nađem sa Cageom u restoranu Ušće, ne znam da li sad to stoji, je bio jedan restorančić u neposlednoj blizini Muzeja savremene umetnosti. I mi odemo u muzej koji je bio zatvoren, samo za nas, kamere četiri, tri ili četiri, postavljene na dva, tri nivoa, reportažna kola napolju, ja u reportažnim kolima, a John Cage sam u tom prostoru. Tri sata je taj čovek koji je za Ameriku, ali za svet, ali za Ameriku mitološko biće, božanstvo. Njegovo ime se izgovara kao što duboko religijski čovek izgovara ime Gospoda Boga svoga. Cage je čangrljao po ovim roletnama i po skulpturama. Jer on je smatrao da je to muzika. I to je Cage.
i radio nove stvari kao što radio sa radijom. Ovo je jedna od najinteresantnijih njegovih priča. Druge priče nisu toliko interesantne. Sjećam se jednog filma, nešto donao jednu kadu pa je nešto bučkao, pa je bacao tu kadu pa je bljuskalo, to je bilo skoro, moram da kažem, smešno meni. I kad gledam taj film, kažem, zabavlja se priglupa, ne znam koja američka publika. Nije on bio, bio je neko ime, kao tako, jedan ekscentrični eksperimentator, ali je bio svetac, kao što niko ne može biti svetac dok je živ, naravno. I on je to čangrljao, sve što je mogo da isčangrlja, pa me pita ponovo šta da radim, onda mu ja kažem, pa ste bili na gorim spratu isto kamera, pogledajte gore, meni ima nešto od ovih skulptura, pa radite šta god hoćete, vi to bolje znate nego da vam ja kažem kako da izazovete. I on se popravi na drugi sprat i opet on pravi raznorazne zvuke, a magnetofon to se snima, kao što sada kako mali snimač snima zvuk. Tako su kamere snimale njega, a ja u montaži odmah, rekao kamera 1, kamera 2, kamera 4, već odabiram, koji mi kadar više odgovara kako se radi dan danas, nikako čudno. I pomeram kameru, kažem, kamera koja je van akcije, pomeri onaj krošak donje skulpture i do lučnika, tu ću ja kateru da kažem da dođe, da grebe ovaj zid. Pazite, dok kad pričam ja nekom Amerikancu koji zna o Cage-u, svi znaju ko je Cage, tako je onaj neobrazovaniji, ali jedan dobar deo zna šta je Cage radio, zna konkretno, a njegova dela. To ja donesem radio Beograd i sad počinje ono, zbog čega vam govorim to sa užasom, sa tugom, sa gubitkom, ličnim i opštim. Ja sam dobio nalog da to može da bude 3-4 minuta priloga u celokupnoj emisiji oko muzike koju sam ja radio nekoliko godina. Jer sam imao i druge priloge. Ne sjećam se koje. Kež je bio samo jedna od tih priloga. Zašto sam nekako zanemeo, jer mi je teško da to izgovorim. Ta traka je odmah izbrisana, istog dana. Ostala su 3 minuta, pa su i ona izbrisana. Danas, sad ću reći nešto vrlo banalno, da uzmem tu traku, da odem u Ameriku, da odem u neku instituciju, Cage-u, da kažem, $300.000, daj. Necenjivo, neprocenjivo, nijedan film, nijedan podatak, nijedna fotografija o Cage-u nema toliko materijala i toliko Cage-a koliko je imala u Muzeju savremene umetnosti hiljade kilometra daleko od njegovog miljeva. Onda sam ga sreo nekog godina posle toga. Na jednom mjestu tako je da je bio, to su bili u stvari u Momi je bio festival radiofonije, ali isključivo nemačkih autora, ja sam bio pozvan kao gost samo. I tu sam im progovorio nekoliko reči, podsjetio ga na toga, on se Bog zna kako nasmejao, kaže, jer čuo te snimak, ja sam rekao, ne verujem, da mu imamo šta, what? Nije bi mnogo zainteresovan. Je li on bio? Da, da. Nije to jedina kulturna sramota koja se tada desila. Indikativan je još jedan gest, do duše, mnogo manji od tog brisanja trake. Cage te večeri, dok su Kennebunkci izvodili balet, on je u okviru te ideje da sve može biti muzika, svaki zvuk, artikulisani zvuk, prevlačio gumicom preko prozora, preko stakla Muzeja savremene umetnosti. A pomenuli ste da je
je svirao malo na žurletnama i najjači zvuk svega toga bilo je da podigne žurletne i da pusti da one padnu. Ma. I onda je Muzej savremene umetnosti, pošto se to sve završilo, uputio atelje u 212. zahtev za odštetu. Ja to ne znam. Koliko i... Ja to preimljam. To me malo raduje. To me sad malo teži. Eto da skinemo ovaj teži teret sa radnjom. Gospode, Bože, šta vi sve, Đorđe, znate, to je ipak... Pa dobro, mislim... Fenomenalno. A moji se smo bili te večeri... Da, ja sam pomalo zaboravan. Od uvijek je bio, ali niste. Vi pamtite druge stvari. Ja pametam, da, imam neko emocionalno pamćenje. Ali pomenuli ste Lomaču, drugu vašu... A izvinite, da ispričam drugu anegdotu koja bi vas možda zabavljala. Kad je bila konferencija za štampu u ateljevu 212, Kejđ je negde sedeo i onda je znao momka koji je tu posluživao, koji je bilo deo ekipe, pomoćnik, tehničko lice, da mu donese stolicu. A ovaj klimne glavu, ljudi ovaj sedi, pa možda mu nije udobna stolica, to donese neku stolicu koja mu se činila udobnija, pa kaže, pa zašto će nam stvorica? Kaže, pa da se ira. Onda je poznan da greje. On je bio centrik, u tom smislu, on je svuda plasirao tu svoju ideju da je sve muzika. E sad nešto što je značajno za ono što ja radim. To je vrlo značajno da publika zna i to vi verovatno znate. Moja dela oficijelno, kad ja prijavljam autorskoj agenciji koja je, da bude rečeno, francuski sa Sema, to nema nikakvog značaja, možda bude i beogradski Sokoj, verovatno je tu prijavljeno. Ja to prijavljam, ne znam kako bi se ponašao Sokoj, nisam siguran. Prijavljujem kao elektroakustičku muziku. Pazite. To je jedno. Drugo, ono što je korpus delikti, što je dokaz, postoji formular samo za elektroakustičku muziku. Znači, ako bi ja komponovao klasično, moderno ili supermoderno ili nešto po uzoru na stare majstore, to ne bi bilo moglo da se prijavi tamo. To bi se prijavilo kao muzika, ne znam da li ima još neki prerogativ u sto, ali ovo se zove elektroakustička muzika. Zašto? Šta hoću da kažem? Da nijednog trenutka, ni u jednom svom delu, nisam koristio elektroniku, generisan izvuk. Nijedno, do 20 i nekoliko godina, koliko ja to neprostavno, od kako ljudima pustio televiziju, radio, odnosno klasični radio i teatr, koje sam proveo puno godina, Taljevu, Srpskom dramu, Narodnom pozorištu, radio i van zemlje u pozorištima. Kad sam sve to napustio i prešao na ovo. Ja nisam, dakle, ni u jednom trenutku koristio elektroniku. Naprimer, i ovo je interesantno, to je posljednje delo koje sam uradio za nemački radio, koji je, hajde da kažemo, vrh vrhova, po mnogo čemu, Deutschland Radio Berlin, nekad je vladao, Francuzi su to bili dosta jaki, ali su danas daleko ispod nivoa Deutschland Radio. Oni imaju jedan absolutno ogromno nivo i kriterijume teško dopreti kad uspeti. Ja sam jednom proveo zimu u Rovinju, počela je zima i desilo se ono što se dešavalo Cage-u, što je Cage radio i kad mu se, kad je on to dešavao, tako da kažem, upisao sam dve šolje od neke kuke, one su tingule, a pošto je bila neka neverovatna tišina, to je trajala danima.
polupokrivena kuhinja, dakle nije studio, nije zatvorena soba, otvoren prostor, ni ptica, ni vode, ni kapi vode, ni šuma lišća, ni šuma buba u travi, ničega. Potpuno tajac, kao u najfinijem studiju. Ja čujem ono klin... Kao, u sume podsjetim na ono klin u SS-koj peći i rekao, aha, evo. Ja sam onda čitava dva meseca, svakog dana u toj kuhinji tražio zvuke različitih predmeta u različitim podnosima. Neke smo morao da vešam da ne bi, da bi imali drugu rezonantnu rezonancu, drugačije ovo zvuči kad visi, a drugačije zvuči kad se ovako sudari, kad se ovako... Vidite, više se čuje sto nego čaše. To su sad nijanse, ima milijarda takvih. Ja sam tu napravio neke 20, 30, 40, 50 sati materijala. E sada, šta me je vodilo? Vodila me jedna čudesna priča. Postojao je jedan mudrac kineski pre 3,5 hiljade godina, Tuan Tse, govorio sam još tamo dođe kompletno ime, jer sam u ovoj koncentraciji, pa mi to... recimo, Tuan Tse Cup of Tea. Šolja čaja Tuan Tse-a. Legenda, istorija, verovati se može kineskoj tradiciji, jer je neprekinuta, postoje papiri stari hiljade godina, i o njemu, i njegovi tekstovi, i zna se ko je on, obrazovni Kinez, zna njegova dela. Njemu je umrla žena, i došao je prijatelj da mu izjavi saučešće. I zatekao ga je u nekom ovakvom položaju sa ispruženim nogama, kako kašikicom onako udara šolju čaja, verovatno je bio drug bolje od ovoga. Prijatelj zaprepašćen, kaže Škuan, ili kako se zvao, šta to za Boga radiš? Umrla ti je žena. I naravno sad, da ja ne prepričavam, teško bih se i setio reči, bilo bi vrlo banalno. On da filozofiju jednu koja odbacuje smrt kao tugu, nego kao neku transformaciju, vrstu umne ili zaumne radosti, i da se on u stvari ne čini ništa loše time što se zabavlja zvukom prazne šolje čaja. I odatle naslov meni za ovu moju kompoziciju Tuan Tse šolja čaja, Cup of Tea. I to je emitovao Deutschland Radio. I sad šta? Kad to slušate, ovo nisu seanse sa takvim demonstracijama, ali ako neko od vas bude hteo, ja ću sa udovoljstvom da dam CD da to čujete, vi nećete u tih 40 ili koliko to minuta traje, mislim traje preko pola sata, je to program koji mora biti ispunjen, što nije dobro, naravno. Naročite delo, kompozitor, autor je obavezan, zamislite slikara koji bi bio obavezan da ne pravi 30 sa 70, nego da pravi 25 sa 60 ili 170 sa 220. To je jedno silovanje umetnika da menja format. Možda je čak i lakše slikaru nego kompozitoru, jer dinamika i razvoj događaja, poznajem po navodu, u jednom muzičkom delu
bez obzira da li je klasično ili iz ovog domena o kome govorimo, traži jedno neprestano događanje. U klasici je to bio libreto, znalo se, pevalo se čak, pa se prosto se znalo, pratio se događaj, koga, šta i kako bude. U muzici koja je mnogo abstraktnija kategorija, toga nema, ali se stalno nešto događa. I kad bi moglo da se prevede jedno Mozartovo ili Cimarosino ili ne znam čije delo, što je nemogućno, u reči da se pretvori šta se unutra događa, to bi bilo nešto što bi bilo neizvodljivo pre svega. Ali je sigurno da se nešto stalno događa. Jedna neprestana repeticija, ukoliko nije jedno vreme to bilo u modi, u novoj muzici, repetativno da traje beskreno dugo, jedna dva tona, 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 već pase, ali muzika traži taj dinamizam. I to je najteži deo posla. Ja imam 6 sati materijala u kome ni jednog trenutka, ako biste to slušali, ne biste prepoznali tanjer, čašu, kašiku, flašu, mikser, bilo šta. Na to vam skrećem pažnju. Sem u nekim mojim stvarima, kao što je Resavska pećina, jer taj zvuk je obrađen, akustički, ali uglavnom je to tako kako je zvučalo u Resavskoj pećini. Ili ova druga nagrađena. Doviđenja i hvala vam na poseti. Kako se zove? Krajputaši. Krajputaši, da. Krajputaši. Sve ostalo je, kako da kažem, jedan mukotrpni posao koji često traje godinu dana. Godinu dana traje, ne mogu, nisam zadovoljan, neću da se čuje čaša, šta sam ja dobio time, dobio sam reportažu o svojoj kuhinji. Ja neću to, bez obzira koliko je bila interesantna. Ja hoću jedno delo, kao što je pesma, kao što je slika, kao što je knjiga, jedno delo koje ima neku svoju unutarnju logiku i koje ima jednu svoju jednu i genezu i jedan svoj život koji je u neprestanim promenama. I te promene ne mogu biti samo promene, nego moraju da idu ka nekom većem cilju, dakle da budu dramatičnije, zanimljivije, ako je sreće, ako delo uspe do kraja. Tako da bi to bilo sve zanimljivije, kako teče i 20, 30 ili 50 minuta, da bi kraj bio vrhunac nečega što se razvijalo od 0 do 50 ili do 47. I to je jedan veliki posao, jedan ogroman posao. I tu nema elektronike. Ne, ja ne znam šta je to. Ja čujem, nemam ništa protiv, ponekad mi se i dopada, čujem elektronsku muziku. Kad je bio festival tu u ovom dvorani elektronske muzike, žao mi što sam bio odsutan, nisam mogao da putujem zbog povrede noge. Došao sam pre 2 dana zbog ovoga, inače bi još odsto da je lečim, onda bi se potpuno ne smije da rane. To je nešto drugo, tako da je pitanje sada terminologije. Jeste vi ispravno odbacujete taj termin elektroakustička muzika, pošto nema veštačkih zvukova proizvedenih i moduliranih u elektronskoj muzike. Ali pored elektronske muzike postojala jedna druga vrsta muzike koja se smatrala na svome nastanku, negde od 48. na ovamo, kao specifično radiofonskom muzikom. To je bila konkretna muzika Pierre'a Schaeffera i drugih Pierre'a Halleya i drugih autora te vrste.
Oni su komponovali isključivo od prirodnih zvukova, oglašavanja prirode. Naročito ove prvi. I jeste. I, recimo, vaša faunofonija, Balkanika, da. Imamo oglašavanje životinja, ptica, prirode. Da li bi vam više odgovarala definicija, ako već idemo u tu terminologiju, konkretne muzike, znači zvukova koji su uzeti onakvi kakvi su u svakodnevnom životu i u prirodi. Recimo, Pavle Stefanović je svoje vremena slušao vaš, odnosno gledao vašu televizijsku emisiju Vrtovi prezgrađa. Da, da, da. I napravio ono jesej. Jesej Arsi Jovanoviću umesto pisma. I tamo je pomenuo da je imao utisak kao da pozadini sluša konkretnu muziku i gleda filmske snimke stvari. Da, sećam se njegove stvari. Jeste, da li bi vam ta... Pa ne bi, znači zašto? Da li pica više odgovarala? Konkretna muzika ne, zato što je pod konkretnom muzikom se podrazumeva vrlo jasno nešto drugo. Već je zauzela poziciju, kao terminsku poziciju u celom vokabularu, kao to. Tako da je radiofonska muzika još uvek jedan opšti termin koji odgovara. Ali eto, Francuzi to prihvataju kao elektroakustička. Akustička zato verovatno što je ovo akustički zvuk. A elektro valjda što se koriste elektronska sredstva. Ja sad ne znam kako da, je to pa... Da, objasnili ste. Vidite, jedan od entuzijasta ove istorijske avangarde u oblasti radiofonije, Stanislav Ilaver, on je bio i praktičan radija, bio je i programski direktor Radio Beograda u okviru Drugog svetskog rata. On je izrekao jednu misao da jedino pisac i kompozitor zajedno uspevaju da isključeno čulo vida dođe do svojega jašega prava tako što oni uspevaju da stvore veću unutrašnju vidljivost. Ne mi se čini to jedna od prethodnih varijanti one Makluanove misli da je radio prvenstveno vizualni medij. Da li vidite svoje kompozicije kao mesto gde slušalac može da proizvede jedan veliki broj tih vizualnih mentalnih slika? Apsolutno da. Mnogo sam puta čuo od mnogih ljudi, ne samo slikara i ljudi sa filma, nego ljudi koji su daleko od filma i daleko od slikarstva, bliži literaturi, poeziji i tako dalje, koji bi, ali mnogi, mnogo puta kažu, tvoj zvuk, muzika, kako god hoćete, izaziva slike. E sad, ja sam o tome razmišljao, da li je to možda zato što sam se ja toliko decenija praktično bavio slikom u teatru, bavio slikom na televiziji, bavio slikom na fotografiji, koja me dan danas privlače. Ja volim da fotografišem, volim cvet u nekom svetlom, čudnom i tako dalje, da ga snimim. I dan danas mi aparat stoji uvek pri ruci. I verovatno taj moj možda, kako da kažem, početak sa slikom je ostao duboko u meni kao jedan mehanizam koji učestvuje u stvaralačkom procesu stvaranja zvuka. A kad ste pomenuli Pierre Ranvija i Šefera, to je sad možda moj dug, možda ja dugujem nešto Šeferu. Kad sam bio možda prva ili druga godina studija, jedan moj drug koji je živio u Švajcarskoj, doneo je između ostalog modern jazz kvartet koji smo slušali mesecima od jutra do mraka i koji ja obožavam tu muziku i tu ploču dan danas imam. I doneo je gramofon sa Šeferovom muzikom. Nažalost, ja tu ploču nemam.
Ja sam u jednom trenutku potpuno izgubio bilo kakvu vezu sa zvukom, to je trajalo decenijama, teatar, pozorište, film, plovidbe, gluposti na moru i tako dalje. Tako da, da sam ja to nestalo prosto, ne brigo, ne zainteresovaću. A kad je reč o Pierre Andrieu, je on živ? Do nedavno je bio. Ja sam imao tu sreću, čast i zadovoljstvo da u mestu Arles u Francuskom, u jednom divnom klosteru manastirskom, Pierre Andrieu i ja ravnopravno dobijemo dva velika pulta, a ja nisam dovoljno spretan. Ja ne radim sa pultovima, ja radim sa kompjuterom i sa tastaturom. Zašto ne radim sa pultovima? To je na greh radio. Evo, od čega? Reditelj sedi ovde, tu sedi snimatelj. Snimatelj radi sa onim reglerima, drm, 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 reditelj kaže šta da se radi. Reditelj ne sme da pipne regler. To nije njegovo. Naravno da sam ja bio pametan, da mi je neko rekao da neki nešto pametno bi ušlo u glavu, ja bi rekao, daj pusti me malo, pusti me malo, ja bi to naučio. Ja danas to ne znam da radim. I kad bi mi zatrebao regler, ja bi bio nespretan ko početnik. A radim sa kompjuterima već 30 godina za tastaturama. Dakle, možda je to što sam čuo Pierre Schaeffer, možda je to nešto meni ostalo i zavezalo mi se u svijesti, mi se jako dopao. A onda u Arlu smo dobili dve tastature i Klaus Schoening, koji je bio glavni čovjek za Ars akustiku, i on je to njegov izraz za Ars akustika, onda je fascinirao i dan danas to funkcioniše kao, eto i to je jedan od izraza koji bi mogao se koristi, ali on je generalna Ars akustika, umetnost akustike, zvuka i tako dalje. On je dobio velike instrumente, uređaje, tu sam bio ja levo, tamo negde desno na travi je bio Schaeffer i Schaeffer je sada sa nekih šest zvučnika radio reglerima i puštao svoj čuveni Der Stadt. To je njegova čuvena kompozicija koju je Klaus Schoening posebno za onaj poznati film Der Stadt. Da, radio, koji je Remi film, on je radio mnoga mesta u svetu, od New Yorka do Rima. Klaus Schoening je to prikazivao film, pa je puštao Pienerijevu muziku. A ja sam bio i puštao sam, mislim, fonofoniju Balkaniku i dobio sam sad reglere. Šta da radim sa reglerima? Toliko sam mogao da radim, da znam, vidio sam što treba. Ovo je jedan zvuk, drugi. To je bio stereofonski snimak, znači za dva zvučnika. A ja sam dobio šest zvučnika. U jednom lepom divnom prostoru, u tom prostoru, tiha, divna noć, Provansa, božanstven deo Evrope i sveta. I ja sam onda dobio da neko nadahnuće i neki izazov u toj lepoj noći pod zvezdama. I ja sam radio sa tim reglerima i čuo sam lepo kako zvučnik odavde, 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 odavde. I onda sam tako igrao se da ti zvuci dolaze malo odavde, malo odavde, malo odavde, sa nekom logikom i nekom harmonijom. I sećam se, to mi je veliki kompliment bio, jer Schaeffer je stariji od mene bio, a drugo bio ogromno ime dan danas, kad kažeš Pierre Schaeffer u Francuskoj ili bilo gde, to je kako kažeš Beethoven, Pierre Schaeffer, to je ime nad imenima. I on kaže, odlično, odlično, dao mi je neki veliki kompliment, inače bio je Starčić koji nikad ništa nije govorio, bio je jako čutljiv. Tako da je to meni bio jedan kompliment ogroman, da je mene pohvalio, da sam ja uspeo, a ja opet prvi put radim sa reglerima, pa sam pred samim sobom važan, sad ja umem to da
da radi malo, da pustam ovaj zvuči, malo više. Svi oni rade, ali jedan, ovaj sad jače, ovaj slabije, ovaj tiše. Tako da sam tu pravio jednu dinamiku zvuka raspoređenu u prostoru. Imali ste dosta uspeha u pozorištu. Pomenuli ste Krajputaše, nagrađene priznanjem Pri Italija, koji je akustički sloj zapravo predstave Lomača. Tom predstavom jedno lokalno pozorište pod vašim vodstvom iz Titovog Užica otvorilo je, čini mi se, treći Bitef i potpuno osvojilo publiku. Kasnije je na 15 minuta smo trajali stajaći aplauzi. Imali ste i čuvenu predstavu Korespondencija u Ateljeu 212, tam nebrojeno mnogo izvođenja, vrlo popularno. 400. Kolubarsku bitku u Jugoslovenskom dramskom, za koju su, ako javnost je malo ustala, slava podelila, ali oko smisla celog tog poduhvata što se tiče vaše režije. Režija ona je ocenjivana kao odlična, nesumnjivo sa svih strana. Zašto ste se ipak opredelili za manje eksponirani medij radija? Dobro pitanje. Razmišljam o tome često. Osetio sam granice. Osetio sam granice. I to nisu bile granice moje mašte. Ja mogu da maštam ko da sam pod dejstvom droge, ko da sam lud, ko da sam u snoveđenjima. Moja mašta, kao i mašta mnogih, nije to nikakva genijalna osobina. Svaki pesnik, verovatno, ima maštu, čak i sa mnogo manje dara. Međutim, granica nije bila samo kod mene, granica je bila u mogućnostima. Ti imaš pozor, sećam se, recimo, možda se sećate Mrtve kraljice Anri de Montarlana. To je bila božanstvena predstava. Zašto? Zove me direkt upravnik pozorišta i tehnički direktor. I kaže ovako, pazi, nemamo para, nemamo vremena za scenografiju. Mrtva kraljica, Montarlan, kralj, Ferran, princeza, koja umire. Mislim, jedan komad koji traži sliku, traži lepotu jednu, vizuelnu. Možda postaviš daske. Ili prazan prostor kao Kolubarska bitka, to je funkcionisalo, ili u nekim drugim predstavama gde sam shvatio da ništa ne može sliku da... Da nikakva slika ne može da učini ono što može prazan prostor. Uostalom, Bruck je napisao knjigu Prazan prostor. To je to što gledalac često preko zvuka i slike vidi mnogo više nego najbolji scenograf na svijetu što može da naslika. E sad oni meni donesu ovako makete od podijuma. To su stepenasti podijumi u segmentima koji se stavljaju na pozornicu, recimo kad hor peva, pa onda napraviš ovako, pa se hor poređa ovako, pa ide. Oni su gore, to je od segmenta. I oni kažu, evo ti ovako, ovo ti dajemo jer možeš da napraviš scenografiju od ovoga. I ja tu napravim jedno lukavstvo koje mi je uspelo, mogu da ne uđe, mogu da kažu baš sad briga što smo ti obećali. Kažu ovako, evo ti za scenografiju. Raša Plavović, pokojni bio Eferan, ogromno glumac. To je nevjerovatno, ceo Beograd je bio fasciniran. Raša je pevao dok je glumio. On je bio moderan glumac. Na jednu moju reč on je počeo da govori kao moderan glumac. To je bila senzacija. Vraćam se na scenografiju. Ja kažem ovako, dajte reč oba dvojica da ja od ovoga mogu da napravim šta god hoćeš od ovoga i daju mi maketu od kartona. I ja što sad uzmem? Kako leži onaj mrtvi kabl ovako, neću mikrofon, ovako, leži ovako,
Ja kažem, ako mogu šta hoću, onda ja kažem ovako, dobro. I napravim scenografiju koja je najskuplja moguća. Sad oni ne mogu da dignu one praktikable, to ne stoji. Oni sad moraju da prave kulise ogromne i teške sa vertikalama, tako dalje, a scenograf je bio veliki Duško Ristić. To je ime koje zaslužuje tri ovakva simpozijuma i 10 knjiga. O njemu niko ne piše ništa. Takva kultura, takvo poznavanje muzike koje ja nikad nisam sreo. U svetu koji nije muzički, oni poznavaju muziku kao da je završio, doktorirao muzikologiju i muziku i bio sam kompozitor. Da ne govorimo o literaturi u Francusku. Govornik, briljantan, neverovatan čovjek. Izvršio sam ubistvo. A živio u onoj kući Kosavčiće Benetov, koji sam ja objavio knjigu. I on je to tako napravio, jednu scenografiju, čarobnu, koja koštala ogromno, ali oni su bili pošteni. I upravnik pozorišta i direktor tehnički, oni su pošteni, rekli su dajmo ti reč, oba dvojica, da ga što napraviš, što god napraviš sa ovim, mi ćemo to sprovesti. Ja ih prevarim, ja to sve podignem vertikalno i naravno, paketa ne znači ništa, morali su da prave skupe kulise. To je išlo, to je bilo na rotaciji, to je bila jedna jako dobra predstava i vrlo gledana. Jovan Milićević, ne, to je to Tomas Moro bio. Dakle, zašto prelaz, što odjedanput sam video, organizacija pozorišta kao rampa. Organizacija. Nered u pozorištu kao rampa. Nedovoljna darovitost kao rampa. Nemaš podelu za jednu takvu predstavu, možeš imati podelu. Ja sam imam sreću da sam za 50 godina, sad je tačno 50 godina, napravio Zle duhe. To je naj, kako da kažem, važnija predstava svih vremena što se tiče glumaca. Ne govorimo reči. 3,5 sata je trajala, bez daha. Je publika gledala, se sjećate? Ne. Vidu se, niste gledali. Bez daha 3,5 sata niko šušnu nije. Svi glumci Beograda, najveći, da ne govorim, Raša Plavović, Milivoje Živanović, to su sve imena koji sad imaju spomenike po Beogradu i po grobljima. Svi su bili tamo i naravno ovi koji su danas, a već i oni su umrli, bili mladi početnici, i Petar Baničević, i Ali Grudić. Svaka uloga je bila napravljena savršeno. 3,5 sata Kamijeva adaptacija. Tu nije bilo, ali sve ostalo je bilo uvek nešto stane. Ne možeš, zašto da maštaš o nečemu, ne možeš da sprovedeš. Zbog ovoga što sam citirao. Pa onda je bolje raditi radio. Slobodnije. Pa slobodnije, tu nema kraja, zvuk nema nikakvo ograničenje. Ako je čestito napravljen, bilo u kom žanru, bilo da je to konkretna muzika ili elektronska muzika ili ovo što ja radim, to je otvoren prostor, apsolutno otvoren prostor. Interesantno je nešto, moram to da kažem. Što se tiče slika, pravio sam te eksperimente. Pravili su sigurno i drugi, ne znam, ali sigurno su pravili. Da bi čovjek, slušalac, mnogi zatvaraju oči dok slušaju, jer slike dolaze. Slušaš li ti? I vidiš svoje slike, te slike su, te to nema veze sa onim što sam ja hteo, što autor hteo. To su slike koje su umetnička dela, potpuno nezavisna, integralna i samostalna. Svaki slušalac kreira umetničko delo koje je značajno i najčešće značajnije od osnovne partiture koju radi autor. I to treba uvek imati u vidu kad se radi. Da tam počne, naravno moraš napraviti tako, da ti izazoveš
tu imaginaciju i te unutrašnje slojeve imaginacije koje idu ko zna koliko duboko i daleko, da jedan zvuk, ovaj ili onaj, tebi napravi ovu ili onu sliku. I to je ta, to je moć muzike. To je moć muzike i tu se ono što mi radimo u tom savremenom žanru suštinski ne razlikuje od muzike. Klasike, naravno, ne podrazumujem operu, niti tekstove, niti operska dela sa tekstom i sadržajima, gde ti slušaš, čekaš, pa rečica ti, pa priča on, pa priča ona. To nema veze, to nije to. To je isto mašta zaustavljena, ti tu čitaš kao što gledaš strip. Vi ste nesumnjivo autor sa najviše velikih međunarodnih priznanja u našoj kulturi, verovatno i u širim razmerama. Dva puta pri Italija, to ima retko ko u svetu, dva premium sondas, pri akustika, prve nagrade na festivalima u Parizu, u Njujorku, nekoliko puta na radiofestivalu u Meksiku, zatim na radiofestivalu u Iranu. Dobro. Bi očekivao da se na takve stvaralce više usmeri pažnja istraživača. Međutim, znam s druge strane da teoretičari i kritičari umetnosti retko stavljaju radio središte svoje pažnje uopšte. Da li ste, recimo, eto s oprezom postavljam to pitanje, predmet nekih akademskih disertacija, što bi se prirodno moglo očekivati? Ja znam kada će to biti. Biće toga na pretek, kad umrem. A kad umrem, pa kad on prođe, onda će da se sete mladi ili stari, da prave disertacije, da slušaju. Otkrivaće još kada zvoniti ste. Da. Pazite, prekjuče umro moj prijatelj s kojom sam se svakog dana družio godinama, Vlada Petrović. Ja sam čekao 2-3 dana, čekao sam kad će da bude napisan veliki divan tekst. I tek je danas izašlo svedočenje, tu se pojavio Zelenović, pa ovi drugi, pa Pimski, kritičar Pimski jedan, dobro pisao. Vlada Petrić sa filmom? Da, da, Vlada Petrić. Svakog dana smo bili zajedni, svakog dana. On je taj filmski kritičar, Petar, ne znam kako se zove, ne pratim filmsku kritiku, on je rekao, štačno, ciničan, kontradiktoran, kaže, sve o njemu superlativno, a rečenica završila ovako, i nikad se sa njim ni o čemu nisam složio. Savršeno, savršeno, ja to znam iz ličnog iskustva. Vi njemu date jednu, izvinite što govorim o Vladi, ali zaslužio je. Eno, ga leži tek prvi dan u kopčegu. Idem sada posjeti njegovu gospođu, poznatu glumicu Daru Črnić, koja je hendikepirana i u policijima. On je, izvinite, samo da se nadovežem, nisam znao za ovaj podatak, on je autor jedne emisije koja je meni lično možda i najbolja koju sam ikada gledao o filmu, a to je na radio televiziji Novi Sad, tadašnjoj, je on vodio jednu emisiju gde su mu gosti bili razne filmađije, od glumaca, reditelja, scenarista i tako dalje, a tema je bila oniričko na filmu, sa sve isečcima iz filmova. To je bilo potpuno prijatno. Kad o tome govori, to govori veliki majestor, pa on je ime, evo sad sam čuo da će direktor Harvarda da dođe, ne na sahranu, jer je to ogroman legat, ali Vlada je to sve sredio, nema to nikad mi sada da će neko da traži nešto. On je napravio salu u Kosovskoj ulici gde piše Vlada Petrić, napravio je tamo digitalni studio, ovde je dao ogromne pare, ovde je rekao, neću da se zna koliko sam dao, po novinom piše, dao je ogroman novac, a ne kaže Zelenović ili Caković, ne, Caković on je isto umro, nego ne znam ko drugi, ogromne novce dao, ogromne novce. A kad god išu u kinoteku, mi stanemo isto kući studentski trg, 100 metara,
onda idemo tamo, neće da ne plati kartu pa da ga ubiješ. Ma neće, zato što je ljut na ne znam koga i on će da plati kartu. A dao im je 100.000 dolara ovako, donacije za ne znam šta i ne znam koliko knjiga. Jedna knjiga nije ni prevedena još sa engleskog jezika, vrlo značajna knjiga, to sam danas pročitao. A 7-8 knjiga se je prevedeno, to je sve Harvard. I direktor Harvarda treba da dođe, valjda je zbog toga. Valjda je bio neki problem, šta će biti sa tim ili sa tim. Ne zbog sahrane, to verovatno ne. Direktor Harvarda dolazi iz Njujorka u Beograd na Vladi Petrića. Kome će da dođe? On je bio ugledni harvardski profesor. Da. I njega slušati, to je bilo puno cinizma, puno šale, puno erudicije zavoda, puno banalnosti, puno vulgarnosti, svega i svačega i uvek oponira. Uvek oponira. A on je do pre dve godine, pa to je strašno, izvinite, ja mislim da ovo mi završili u temu vrlo lepo, hvala vam svima, ali važnije što sad pričamo o Vladi i zaslužio je, iako nije u protokolu, crveno svetlo ovde stoji, automobili šišaju ovako, mi imamo vremena pola sata, treba nam 3 minuta dok je odreke, on trči između automobila. Pa jesi ti lud, rekao, da ne kažem sve ono osnovno što to dam na srpskom. Pa jesi ti lud, pa kako možeš, pa šta ti treba, evo vidiš zeleno, sad ja idem na zeleno. I nekoliko puta sam ja trčao za njim preko Trga Republike. Rekao, neću, jer on onako šepa više polako, nekako, a ovaj koji ga sledi, taj nastrada. I on se rekao, neću, idu ću pod auto. Ja neću. Onda ga ja lepo, na srpskom, sve kažem, ništa, on se cereka. I nikad on nije prešao na zeleno svetlo, ja se ne sećam, 10-15. U žanru radiofonskih kompozicija imamo još srpskih stvaralaca koji su imali uspeha i međunarodnih nagrada. Recimo, Vladan Radovanović, Petar Teslić, Ivana Stefanović, Zoran Hristić, da je to pominemo, još jednom kolegu sa RTS-a koji je umrao ovih dana. Ove nove generacije se sve više uključuju u seriju radionica zvuka na dramskom programu Radio Beograda. Šta od tog sazvežđa radiofonskog eksperimentalnog zvuka jeste u nekom najvećem saglasju sa vašim sezivim tekstom? Pa vidite šta je. Spomenuli ste vrlo značajnu osobu, to je Vladan Radovanović. Značajan je kao slikar i kao čovjek koji se bavio zvukom i mnogim drugim stvarima. I on je jedan, kako da kažem, Ruben Mundi, on se bavio mnogim stvarima. On je svojevremeno otvorio kurs elektronske muzike, kad je Radio Beograd dobio sve te uređaje, ja sam se tu upisao i bio nekoliko dana, pa sam malo bio zauzet i ne znam šta, možda se bližilo leto i mislio sam više na jedra i na kako da pripremim brod za avanture, da stignem do Malte ili do Sicilije, što sam stigao, naravno. Ili što nisam imao razumevanja, da pravo nije bio strašno, jeste precizan, jasan, egzaktan, crtao je to na tabli, sve se to moglo jasno pratiti, učiti. Ali ja nisam teo da se bavim elektronskom muzikom, verovatno, i onda ni zbog toga, a i zbog načina izlaganja, jer nisam baš disciplinovan učenik, bio nikada, nažalost, napustio, inače bih imao velike koristi da sam ostao. Petar je radio lepe stvari, Petar Testić, on mi je najbolji bio prijatelj i školski drug, i družili smo se kad je on došao iz Nemačke, nije teo da živi u Nemačku,
Nemačkoj, vratio se kod bake. Tako. Mada ste pojedina dela radili i po celu godinu dana i čekali da se Zoran vrati iz vojske, proizveli ste oko stotinu radiofonskih radova. Poslednji naslov koji sam video na vašem sajtu jeste Smog iz ove godine. Da, nisam zadovoljan. Hteo sam da vas pitam, reći ćete i o tom nezdovoljstvu. Hteo sam vas pitam, s obzirom na vaš međunarodni ugled, na nagrade koje ste dobili, verovatno su ti naručioci vaših dela sve više i uglavnom neke velike strane radiostanice. To je austrijski nacionalni radio, prvi program, ima takozvani Kunst radio svakog nedelja. Hajde Grudman. Hajde Grudman, ne, sad više ne, ali penzije nego radi Elizabet Zimmerman, mislim, svakodnevno. Vezama, kao što sam bio u svakodnevnim vezama sa Heidi Grudman, koju sam upoznao u Materiji, kad je bio tamo neki festival. I ona me uvela u Kunst radio sa molitvom za jednu galiolu. A galiola ime mog broda. Međutim, u kompoziciji nije ništa jasno šta je galiola. Ima puno teksta, ali je tekst enigmatičan. Šta je galiola, koja je galiola, onda tišine, i to je posebna tema. Tišine, ako su postavljene između dva elementa zvučna, ekvivalentna, imaju užasnu moć. I ako ti kažeš šta je galiola, ništa, puno pitanja, a onda kažeš, ko je galiola? To kaže Ljuba Tadić, na primjer, ili Iljana Krstić, ili Branko Pleša. Samo sam njih imao. Branko Pleša je bio najbolji glas koji je ikada imao Radio Beograd. To je čudno, to je smaragd, to je više od smaragda. Čudesno, kad se to sluša, to je muzika, to je bilo šta da kaže. I onda kaže, kad tako sad neko tako znaš, kaže, ko je galiola? Ti kao vi mene čekate sad da ja kažem nešto. Situacija je vrlo napeta, ali svi ste se smirili i čekate šta ću da kažem. To se dešava kad se sluša jedno tako delo. Tako da u kontekstu onoga što se zbiva, tako da ostane do kraja sasvim na ličnom maštarenje i tumačenje šta je to galiola. A nema veze, moj se broj zove galiola, nema nikakve veze sa tim. Samo sam uzeo reč od mog broda pozajmio, i onaj ko zna brod i ko je plovio brodom, odmah vidi da to nema veze sa brodom i sa morem. No. To su, kako da kažem, tajne poezije na neki način. Gospodine Jovanoviću, hvala vam na ovom zanimljivom razgovoru. Hvala vama, hvala publici. Da je gospodin Jovanović specijalno zbog ovog ciklusa razgovora Vek srpske avangarde doputovao iz Rovinja gde živi i ja mu se javno ovako zahvaljujem na dobro. Ja živim u Beogradu, to svime... A onda ste trenutno bili u Rovinju. Ne ovako, ja zimu provodim u Beogradu, a leto u Rovinju. Ali moram da vam priznam da sam dobio jednu bolest koju sam nazvao i u koju verujem, koja se zove rovinjitis. Toliko sam dugo bio silom prilika ovog puta sam, da mi se više ne ide. A sad skakutaću po ovoj kaldrmi kao i svi drugi, pa šta mogu. Pa evo, savremena književnost kaže da je način da se dođe do odgovora na pitanje koja je forma ideje da počne da se priča.
Vi ste sad imali priliku da čujete jedno autentično svedočanstvo anegdotama kao odgovor na neka jako ozbiljna pitanja i nadam se da će neko nekad gledati ovaj video zapis i da će otkrivati ono što treba da otkrije. Dakle, hvala vam svima i evo ako ima iz publike neko sugestija, pitanje i tako dalje, mi smo na raspolaganju. Mada je prošlo već više od 2 sata i moglo je još, pošto je priča zanimljiva, ali evo, prosto je običaj ove tribine da i publika ima svojih 5 minuta. Voleo bih da jedan odgovor bude zabeležen na traci. Vi ste u ovom momentu, u ovom periodu, verovatno naš najaktuelniji kompozitor, ali preko svetske kinematografije, odnosno preko filmova Terensa Malika. Znači, pitanje je u stvari kako vi sad vidite tu svoju novu aktuelnost koja je ugrađena u nečije drugo delo? Znači, to je vrlo kako specifično i teško objašnjivo. Prvi put kad je Terence Malik, koji je jedno od najvećih i najslavnijih imena filmskog globusa uopšte, bez obzira što su 3-4 zadnja filma pomalo dosadna, repetativna, jer se zanese pejsažom, napravi čudesne, najboljeg snimatelja tog Lubeckog, koji je genije za kameru, ali izgubio je meru tog unutarnjeg dinamizma i sad mu taj posljednji film, u kome imam 15 minuta ili 14 minuta muzike, što je ogromno mnogo, ogromno mnogo, veliki film, a da ga odkupio Searching Light Fox, kako se zove, hollywoodska distribucijska firma. Film traje 3 sata i teško ga je uklopiti u šeme distributerske filmove. Filmovi se prikazuju od 2 do 4, od 6 do 8. Kako sad jednako se pojavljuje film u 3,5 sata? To je jedan problem. I problem je koliko mi uopšte možemo da izdržimo koncentraciju, jer smo trenirani od detinjstva da gledamo sat i po, sat 40, a 3 sata nismo. Sve neka druga generacija gledati 6 sati, ali mi nismo. E sad, šta se tu sad dešava? Kad je on prvi put, ja sam bio u Italiji, rat počeo, čekamo da nam se rodi beba, Kjođa, to je ono do Venecije, Venecijanska laguna. Ja dobijam faks, kako je on meni našao, to meni misterija. Da me našao, ja dobijam faks od producenta, naš redice hoće da vaše kompozicija Kremna, profesija od Vilić Kremna, da se iskoristi u njegovom filmu, ako pristajete, recite nam to, ali uvijek je neki faks. Došao je preko. Tada mi su radili telefon između Srbije i Hrvatske, mama je bilo u Rovinju, ja se vrlo ovde. Ja, ko je Terence Malik? Ja nisam znao. Ja dobijem vezu sa Vlajčićem, Milanom, koji sve zna, treba reći, i sa ironijom i bez ironije, jer on zaista sve zna, nevjerovatno koliko on sve zna i sve pamti. On je jedan, apsolutno, slučaj za medicinu i za psihijatriju, kako može neko toliko sve da zna? O svemu različitom, to ne vam. Ja kažem, slušaj, Vlajo, tako ga mi zovemo, to je to, kako se zove Terence? Šta si rekao? Kažem Terence Malik. Pa gde je 20 godina ga ceo svet čeka, on je nestao bio posle sva svoja čuvena filma, Bad Land i kako se zove ovaj drugi? Tanka crna linija. Ne. Ovo je sad bio Tanka crna linija. I sad on pravi taj ratni film Tanka crvena linija i traži 15 minuta. Ja sad shvatim. I da biste bili zadovoljni sa 5.000 dolara, a meni je bilo 5 dolara veliko ko ova sala, tada, raz. U tuđoj kući živiš.
Sad šta je zanimljivo? Prošlo je 22 godine od tada. Napravio je nekih 10 filmova. Samo u jednom filmu nije koristio moju muziku, to je ona New World, ti koji pratite film. U svakom filmu, ja sam mu dođem kao neka maska, kao, ja ne znam zašto, ili je sujeveran, ili... A znam da me veoma voli, piše mi di, kad odgovori na moje lično pismo, to je pismo koje piše čovek koji te voli. A kako je došao do toga, to je opet priča neverovatna. Ja sam za neku Helen Torrington, koja je imala neku malu dotaciju od New York Councila, da može 5 američkih kompozitora da finansira, da naprave 5 kompozicija, pošto sam im bio upoznan na nekom punk festivalu i napravio prijateljstvo, ona je mene ubacila u tu petoricu, kao da sam Amerikanac. Nije važno kako ona to izgleda. I ja napravim to kremansko proročanstvo i to vrlo brzo i vrlo lako, jer slušajući da će ono trajati toliko godine, dan danas traje, dan danas ga uzimaju. On je to čuo preko American Public Radio. American Public Radio to je radio stanica koja pokriva celu Ameriku, koja nema nikakve veze sa komercijalom i to je, kako bi rekli, državni radio. Javni radio, državni radio. Nekomercijalni, totalno. I to je stvarno to. I on je to slušao i napisao je pismo u New York, on živi u Teksasu, u Austinu, napisao je pismo i tražio je od public radio redakcije da mu pošlju kasetu, jer tad nije bilo CD-a. I on je to slušao godinama dok je pisao meni, dok je pripremao New Red Line, tamo se je novinio. Dakle, to je jedan slučaj od slučaja, apsolutni slučaj. Ja u tome nisam učestvovao, učestvovao mega viša sila. Eto.